Šta radi Seka? Umiva se. Seka se umiva. Šta radi Bato? Pere zube. Bato pere zube. Šta radi Bato? Kupa se. Bato se kupa. Šta radi Seka? Češlja se. Seka se češlja. Šta radi mama? Usisava. Mama usisava. Šta radi Bato? Gleda televiziju. Bato gleda televiziju. Šta rade seke? Grle se. Seke se grle. Šta rade djeca? Pjevaju. Djeca pjevaju. Šta rade Bato i Seka? Plešu. Bato i Seka plešu. Šta radi Bato? Pliva. Bato pliva. Šta radi Bato? Skače. Bato skače. Šta radi Bato? Trči. Bato trči. Šta radi Seka? Ide. Seka ide. Šta radi Bato? Vozi rolere. Bato vozi rolere. Šta radi Seka? Pušta zmaja. Seka pušta zmaja. Šta radi Bato? Penje se na drvo. Bato se penje na drvo. Šta radi Bato? Hvata lopticu. Bato hvata lopticu. Šta radi Seka? Skija. Seka skija. Šta radi Bato? Vozi biciklo. Bato vozi biciklo.
Šta radi Čiko? Vozi auto. Čiko vozi auto. Šta radi Seka? Spava. Seka spava.